Dobar dan, dragi gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu. Koji je danas dan? Pa, subota. Yes! Sa mnom je ovoga puta... Arbo 5000. Reci lepo. Extreme Gamer 00001. U svakom slučaju pisat će ime u ćošku, da... To ti kažem. Da. Igramo, okej. Okay. Ovo je Escape the Bathroom. Napokon smo stigli do ovog Escape-a, ovo je četvrti po redu, da. Kako biše pravio, kako se zove, neki ninja? Afro ninja. Afro ninja ga. To. Ajmo, pičimo. Pam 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 pam. Ti Afro Ninja u igrici. Parana, ne. Viš gdje jesi? Okej. Ništa, znači, mi smo već igrali, kako se zove, što je ovako štrči, nema vez. Mi smo već igrali prve tri, tačnije ti i ja smo igrali samo drugu, ja sam igrao prvu i treću. To. Nebitno, u svakom slučaju, mi smo upoznati sa onim, tako da nema šta da vidimo. Evo, ovo može se uzme, da vidimo što ima ovdje. Ima ovo, ne znam što je ovo. Baking soda, dobro, ovo može se... Možda pečeš sodu. Da, mogu da pečem sodu. Krih na veću šolju! Water. Sad ja plunžuje i... There is water in the toilet, don't... Srp. O, i šta se desilo? Ajde. Op. O, ispade. Ništa. Imao vodokotlić. Evo ki neki ključ. Mogu da pustim vodu. Ne mogu. A zašto bi neko stavio ključ u vodokotlić? Zato što hoće da ti pobegneš. Da ima. Šta je ovo? Pustimo vodu, pustimo toplu vodu. I ugasiš vodu. Šta kaže ovo? Keep away from eyes. Znači, dalje od očiju. Nemojte gledati ovo. Dalje od očiju. Sad zatvorite oči. Directions... Da, za čišćenje pomešati sa toplom ili, tačnije sa toplom ili vrućom vodom. Vlakom ili... Pa nije... Da, toplom ili vrućom vodom. Toplom ili vrućom vodom. Dobro, znači pa treba da to. Pomešamo sa toplom. E, ovo da... Opala! I da sipamo o. Opala! I šta sad da radim s tim? Ništa. Pa sad sipaš ovo. Ovo je zaključano. Ništa, dobro. Što bi odključao kad je polomljeno? Nije otvoreno polomljeno. I onda shvatiš da imaš laser u kupatilu. Svjetlence. Dobro, ovo je laser u kupatilu. Ovdje, evo viš da tu nešto piše, to treba da... Akumulator. Dobro, ovo, akumulator, da, ima ove... A ovo je viš nešto je zarđalo. Terminal za korode. Da. Korozije. Da, pa to je to. Da imamo što... O, da imamo neku šifricu, opet, joj. Tako, ukucaš. U kadu, da li ima nešto u kadi? Nema ništa, nema vode. Hajde, imamo... Tamo, vratili smo se ovdje. Da nema nešto na plafonu? Ima na plafonu. A ovo pa ne možemo... Pa svetlo. Da dohvatimo. Sad znaš da je uključeno, dobro. To je bitno. Vidio! Bum, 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 šta je ovo? Opa! Opa, to mi kažeš. Sam možda si isfeniraš lepo. Možeš lepo da izgledaš kad umireš. E, daj to što kažeš. Da vidimo dalje. Šta ima ovdje. Da je to sve! Treba nešto da se povezuje. Pa imaš... Ovdje nema ništa. Pogledaj u veće šolje, da li ti nije ostalo nešto? U veće šolje, zaboravio sam svoju dušu. Da vidimo, neću ovo da spajam i dalje. Čekaj, nama treba... Da li mogu da... Čekaj... Može ovo kao da se zagreje. Ne može. Treba ti baterije. Da, treba da se uključi u struju. I da struja neću. Zašto bi mi bio potreban fen, ko zna? Pa ja sam rekao. Ja imam osjećaj da nama nešto ne zaštaje ovo. 1, 0 i onda znam pački trojka. Baš sad je tu čudno. To se pojavlja u svim kupatilima. Da, pa mislim stvarno. Tako da ne bude gledaš to. Ono, kao. Vidio, možda ove pukotine neke ima nešto. Krek. E više ove pukotine, ovo što pokazuje na dole. Znači nešto dole. Opala, vidi ti to! Ma to mi kaži. Čekaj da imamo da li ima još negdje tako, ne, ovo ništa, ove pukotine su kao Spider-Man da ih je ostavio. Da imamo ovo... Spider-Man ovu kupatilu. Aha, ovo, opala, on, da li smo to vodu sipa... Opa, to mi kaži, čekaj. Jao, čekaj da stavimo ovo. Aha, ne, moramo da ugasimo vodu. Tako. Stavimo ono. Ne, u veće šolju. Što ne u veće šolju? Tako, to mi kaži. Sad će vodokotlić da radi. Naš život je ispunjen. Vodokotlić radi. Pustimo vodu i ključić je ispao. Imamo ključića.
E sad ako si ti usuđeš da ga uzmeš, ja fuj, kako si odvratan. E to je pijaća voda unutra. Otkud znaš? A? Pa zato što je iz vodovoda. A-a. Mislim to je pijaća voda, već se šolje je prljava, ali hoćeš voda... Hoćeš da kažeš da mogu da pijem tu vodu? Iz vodokotlića, bolje nemoj iz veće šolje. Okej, okay, idem sad. Sad ću da dođem. Hvala mi se. Nemoj biti rbov koji ustaje u sred epizoda. da imamo pil... E, čekaj, ja nisam vidio što sam dobio. Floss. Šta će mi floss? Tut braš. Pa dobrišeš zube. Hmm, šta je ovo? Pil... Ja, če, ovim možemo... Ne, staviš... Čekaj, the water is too cold. Take effect. A, to je zato što... O, ajmo sad. Opala... zato što se oladila, a vidiš i to su uzeli u obzir. Sad namažeš četkicu. Tako, toothbrush, dipping soda, e čekaj. Sada koroziju. Ovo? Ne. Koroziju na koroziju. Akumulatoru. Koroziju. O, pa to mi kaže, a vidiš sad je mokro. E! To je bežični fen. Da, pa da, pa logično je da je bežični fen, vidiš da ima bateriju u sebi. Pa to, dve baterije. Tako. Dve bakterije, kako ćemo ovo da očistimo? Peel bottle, šta ima unutra? O, papirče. Mirror papirče! Mirror on the wall, the link between two... Who is prettiest two... of them all? The link between two parts is easy... znači... Povezanost između dva dela... dva dela je laka da se uoči. A koja dva dela? Ne znam, stvarno. Čekaj da vidimo da li imamo nešto... možda imamo šifru. pa... 301. Ja. Molim? 301. 301. Error. Onda pokušaj... Ja mislim, vidiš da ovdje ima isto nešto napisano. Pa ima. Ja mislim da to treba da očistimo. Ali čime, sine? Čine? Čime? čime indeed? Da nemamo ovdje možda neki šampunjak. Nemamo šampunjak! Kako ćeš da opereš kosu? A kako ćeš da pričiš kolobus? Kako ćeš da pričiš kolobus? Nema ovdje ništa. Dobro, znamo da ćeš išli u WC. Ajde, učitaj se. Oh. Da nema ovdje... A evo ga, žilet! Nismo žilet. Žile, gde si žile? O, šta kaže, 4-5... Žiliraš. 4-5 z. Znači, 4-5-Z, 3-0-Z, ne, 1-0-Z. Da, pački. Čekaj, stani. Ajde, čekaj, imamo. Kako si rekao, a nema ovdje ima ABC, čekaj. Pa ajmo 4-5-3-1-0-3. Era. A 4-5-3-3... Ne, što sam, ovo, 1, da, 4-5-3-3-0-1. Don't budge by hand. Molim? A ne, zato što sam kliknuo clear, čekaj bre, 4-5-3-3-0-1. Nije. Aha. A zašto su okrenute obe trojke? Zašto su slova tu? A nisu slova. Osim ako nisu slova. Da. Možda... Ali samo možda. Čekaj da probam svoju teoriju. Opala, piči! Ovo je polovina osmice. Ovo je druga polovina osmice. nisam ja prvak u ovim igrama, Won't Budge by Hand. Ja sam, brate, prešao sve detektivske igrice. Šta sam uključio? Sam pomalo detektiv. Defektan. Čekaj, uključio sam vodu, napunio sam kadu. Samo da se okupaš. U, brate, o. Opa. A šta ja zapravo treba da uradim? Da isključiš lasere. Ugasim ovo, a kako da ugasim? Kako tako da ga... što se okupaš. Zato što smrdljivi ljudi ne mogu da prolaze kroz lasere. Čekaj. Da ne treba možda... Ne. Da ubacim ovo. Ovi stvarno. Do the Gangnam Style. Kratak spoj. Ej, piči. Ma, to mi ga žika. I to smo umrli samo za 9 minuta. Da, samo za 9 minuta. Pa da.
Pa dobro. Toliko ne bi trebalo. To bi bilo to za ovu epizodu. Mi igramo, i baš ćemo nas dvojica da igramo ovaj neku drugu igricu u sljedećoj epizodi. Da, ne bi očekio. Umalo da zaboravim. Znači, ako ste novi, ako vam se svidjelo ovo, lajkujte nas ovdje na YouTube-u i subscribe-ujte se. Također možete nas pratiti i na Facebooku i na Twitteru, gdje postavljamo razne obaveštenja. I možete da se registrujete na forum, gdje isto postavljamo razne stvari i tako to. Svi linkovi su u deskripciji. To bi bilo to. Nastavljamo u sljedećoj epizodi. Prijatno. Bye.